nema nekog značajnijeg uticaja uopšte na rod kukuruza. Može se jednostavno negde, samo gde je vršeno presijavanje, pa gde je kukuruz sada tek u fazi metličenja recimo i oprašivanja, da se nešto malo pojavi, ali ipak su noćne temperature relativno niske, tako da u ovom trenutku praktično mi nemamo temperature, ono što kažu, koje su opasne za polen, za izumiranje polena, za smanjenje njegove aktivnosti. Jednostavno, kukuruz je oprašio, sad mu je neophodna voda i sunce, jednostavno da nalije, znači ono crno koje je stvorio, tako da u narednom periodu, a i očekuje se neki pad temperature, ne očekujem da će nešto to značajnije uticati uopšte na prinos, tako da ono što je pripremljeno, znači znamo da prinos kukuruza se formira vrlo rano u onim ranim fazama, a kasnije, znači sve ovo do sad je bilo, možemo reći, dosta povoljno za kukuruz osim nicanja, tako da jednostavno sada opasne su temperature iznad 35 stepeni kada one traju nekoliko dana i kada su noći tople, očekujemo samo da se vegetacija sada polako odrađuje. Valjala bi još neka kišica, nikako neka obilnija, ali jednostavno možda u nekim ovom narednom periodu valjalo bi zbog